Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija osnovano je davne 1961. godine. Njegova osnovna funkcija od tada se nije promenila – obezbediti redovno vodosnabdevanje Pirota zdravom vodom za piće, kaže za televiziju Pirot Zoran Nikolić, direktor ovog javnog preduzeća. U posljednjih 20 godina, pored održavanja mreže, značajno se ulaže u njenu obnovu, ističe Nikolić. Preko 40 km vodovodne mreže je zamenjeno u gradu, preko 20 km u selima, znači 61 km zamenjene vodovodne mreže. Mi ćemo nastaviti, naravno, sa ovim radnicima s kojima raspolažemo, trenutno 91 radnik je u vodovodu, nastavit ćemo sa investicijama. Svaka godina čini mi se da je na neki način, pa neću reći teža, jer sve godine su na kraju krajeva naše zadnje desetak teške, ali hoćemo da nastavimo tu dugu tradiciju investiranja. I vi ste imali priliku proteklih dana da obiđete neko od gradilišta. Radimo u Velikom Selu dolu vodovodnu mrežu, u Velikom Selu se radi kanalizacija. Za neki dan ćemo krenuti da radimo ulicu Prote Mateje u gradu zamena vodovodne mreže. Znači, kao što vidite, u svakom trenutku ćemo imati tri gradilišta i naravno održavanje mreže, odnosno otklanjanje kvarova, kako bi u svakom trenutku naši sugrađani imali uredno vodosnabdevanje. Vodovod nastavlja i ove godine istražne radove i kontrolu vode na izvorištu kapaciteta 30 litara u sekundi na Sarlahu, kaže Nikolić. Dodaje da ukoliko ovaj posao teče planiranom dinamikom, za godinu dana možemo imati još jedno rezervno izvorište u Pirotu. Pripremamo se da, nadam se, negdje u aprilu mesecu krenemo sa radovima u selu Berilovac, deo sela koji nema kanalizaciju, to je isto jedan veliki projekat, sigurno će koštati preko 50 miliona dinara. Tu će naravno biti finansijska pomoć grada Pirota koji će odvojiti neki 20 miliona dinara za ovu namenu. I to su krupni poslovi koje ćemo u narednom periodu raditi. Ali ono što bih za 2024. godinu odvojio, što je možda malo drugačije od svih ovih naših poslova, to je solarna elektrana koju ćemo na Berilovcu uraditi. Znači, želimo da poboljšamo energetsku efikasnost, želimo da smanjimo račune za električnu energiju koji su već ogromni. I ja se nadam, juče je završen praktično tenderski postupak, nadam se da ćemo za dan, dva dobiti izvođača radova. Za neki 90 dana je rok za završetak tih poslova, pa da uđemo u leto sa nečim što je potpuno novo, a to je elektrana od preko nekih 150 kilovata energije. Struja koju proizvede solarna elektrana u Berilovcu biće upotrebljena za pokretanje pumpi ovog postrojenja, kaže Nikolić.